dosta, dosta dece. Drago mi je da ih vidim u ovolikom broju. Žao mi je što ih ne vidim u utakmici u ovolikom broju, ali dobro. Mladi su oni, razumeće ove, ovaj, znači nama oni kad dođu da vidimo ove, ovaj, šta ostaje za nas. Bitno je da Pirot ima budućnost, ima kvantitet. Nadam se da će što kvantiteta i kvalitet izaći, tako da dobro, na dobro smo put. Ja bih rekao, ovo prepodne je predivan uvod u ovo što nas čeka večeras. Jeste, stvarno ovaj, predivan uvod.